Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Neću dužiti sa najavom. Vaš je moj gost, potpredsjednik vlade Srbije, ministar odbrane i predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević. Gospodine Vučeviću, dobro dan i vama. Dobrodošli. Dobro dan vama i vašim gledalcima. Hvala vam, pozdrav. Ana Brnabić izabrana je za predsjednicu parlamenta nakon mnogobrojnih kritika i uvreda koje je doživjela od strane opozicije. Dok je glasanje bilo u toku, taj deo takozvane proevropske opozicije pojačan novim DSS-om napustio je skupštinsku salu. Nakon glasanja vratili su se naoružani toalet papirima. Sad, pre nego što počnemo razgovor, ja bih zamolio režiju, ako možemo kratko samo da pogledamo kako je sve to izgledalo, pa ćemo da porazgovaramo. Da smijemo gospodina koji je pogodio dve devojke koje rade u skupštini, naravno Ponošev potrčko. Svašta smo viđali, ali da toalet papir leti skupštinom, čini mi se da nismo. Sad, Dragan Đilas je čak na društvenim mrežama napisao da je upotrebljen u skladu sa njegovom namenom. Ja ne mogu, a da vas ne pitam, da li vam deluje da je lider tog dela opozicije nekog označio džubretom, da ne kažem nešto mnogo gore, nije ni mesto ni vreme. Kako vi sve to vidite? Ako mi dozvolite, ja bi pre svega čestitao Ani Brnabić na činjenica da je juče izabrana većinom glasova narodnih poslanika za novog predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. Veoma odgovorna, veoma bitna, izazovna pozicija. Ana Brnabić, sam siguran, u to verujem, će odgovoriti na ovaj novi zadatak ili odgovornost koja je dobila na najbolji mogući način i pokazati da je patriota, da je žena koja pre svega vodi računa o nacionalnim državnim interesima, kao što je to radila 7 godina, veoma, veoma uspešno kao predsednik vlade. I na tome čestitam na njenim rezultatima koje je ostvarila u 3 mandata vodeći vladu Republike Srbije, a svakako je čestitam i na jučerašnjem izboru za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, uz jasnu poruku da će Srpska napredna stranka, odnosno naš poslanički klub Srbija, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme stane, i pružiti maksimalnu podršku u vođenju sednica Skupštine Republike Srbije. Što se tiče ovih scena, vi ste deo prikazali. Biće teško to vođenje, evo videli smo sada šta se sve dešavalo. Nije pitanje da li će biti lako ili teško, ona je svesna šta je čeka i verujem da će ona, kao sad već prilično iskusan političar, žena koja je vodila vladu, ponavljam, u 7 godina, u 3 mandata, moći i znati da rukovodi radom parlamenta, odnosno predstavničkog tela u našoj državi. Vi ste pustili jedan deo onoga što se dešava. U 3 dana je tamo bilo svega. 3 dana je trebalo zasedanje, odnosno nastava konstitutivne sednice. Tako je, ovo je ono poslednje što smo... Evo, ja sam sada odlukom i moje stranke i pre svega odlukom izbornom voljom građana i narodni poslanik, verovatno još koji dan, i bio sam prisutan tamo na licu mesta, tako da ne prepričavam ono što sam vidio na malim ekranima ili društvenim mrežama, nego onog što sam mogao da doživim. Mnogo je gore to kada ste tamo uživo i prosto postoje ljudi koji politiku doživljavaju kao cirkus i onda i od Skupštine Srbije prave cirkus, ne pokazuju ni gram odgovornosti
i ne čuvaju dostojanstvo parlamenta i pre svega dostojanstvo građana i građana koji su je njih birali da budu predstavnici u Republičkoj skupštini. Ne samo brojne uvrede i ne samo ono što se kaže u mikrofon, imate neverovatan broj najopskurnijih psovki, najugavnijih uvreda koje se izgovaraju prilikom zaletanja ka predsedniku, odnosno predsedavajućem parlamenta, da, ka obezbeđenju, ka policajcima, vređaju te ljude koji rade svoje posobe. Zašto su dolazili obezbeđenje uopšte u poziciju da stane u povremenim trenucima? Pa zato što su ovi taj fizički da linčuju profesora Radenovića koji je predsedavao čovjeka preko 80 godina, koji je fenomenalno vodio konstitutivnu sednicu. Da li je napadan? O tome ćemo nešto kasnije, ali nešto ćemo kasnije o tim napadima na njega. Da je sve vreme provođeno verbalno i fizičko nasilje od strane stranke, grupacije stranaka koje u suštini nasilje protiv Srbije, iako oni sebe nepravilo i netačno zivaju Srbijem protiv nasilja, čije je naravno gazda Dragan Đilas. I ovoga što se definiše kao neka kvazipatriotska grupacija NADA, odnosno novi DSS i POKS, koji su isti kao i ovi, nemaju nikakve razlike i istima je gazda Dragan Đilas. I to se sada videlo prethodna tri dana. Apsolutno nema nikakve razlike. A vrhunac njihovog bezobrazluka, odsustva poštovanja prema građanima Srbije i prema institucijama naše države prema Srbiji i pre svega odsustvo kućnog vaspitanja je bilo u momentima kada je sednica nastavljena nakon izbora predsednika Narodne skupštine, a oni u tom momentu napuštaju, da podsjetimo građane, napuštaju sednicu, skupštinsku salu, uzimaju svoje kartice, fizički se povlače, propuštaju da se prijave za govor, odnosno da prijave govornike za narodne tačke i onda revoltirani svojim neznanjem i pre svojim nemarom, lenjosti, počinju da prave vrhunac cirkusa koji su pravili prethodno tri dana, da imate Mariniku Tepić koja, obratite pažnju, u ludačkom ritmu 25 minuta udara Ustavom i Poslovnikom Srbije, Poslovnikom Ustavom Republike Srbije, Poslovnikom Skupštine, Poslovnikom Radu, Narodne skupštine, 25 minuta udara u klub. U nekom ludačkom ritmu. To je zaista za jednu ozbiljniju analizu. Kažu da su bili revoltirani time što im Ana Brnabić nije dozvolila da govori. Prvo bacaju te salvete šta bacaju već prvo. A onda neka poslanica ushićena, mislim da je Đilas ove stranke, ushićena ulazi kada je ukrala, uzela, da li iz toaleta, iz kojih prostorija, dva pakovanja toalet papira. Ono ushićeno, ne šteta što nemate taj snimak. Ja sam to uživo gledao kako ono ulazi slavodobitno što je ukrala dva pakovanja toalet papira. I to unosi sva srećna, ozarena u Skupštinu Srbije. Gde onda ove bitange kako poput Ćute i Bore Novakovića i onog nekog iz Ponošove stranke gađaju, bacaju... Ovo je dok još nisu unali WC papir, toalet papir. A Dragan Đilas kaže da taj papir nije ukraden, kako ste vi rekli i rekao predsednik Vučić, ali da je upotrebljen nameni. On je ukraden, jer nije kupljen za to da oni bacaju na žene koje vode stenograme sa sednice Skupštine Srbije. Jedna od njih se rasplakala. Žene vode i rade u Skupštini Srbije 10, 20, 30 godina. To su ozbiljne, iskusne žene. Pa nisu doživjale ovo da neki ludaci bacaju papire na njih. Da gađaju predmetima, nije ni bitno čime. Da gađa neko dok žene vode stenograme. Bacali su prema predsedniku parlamenta. Nije pitao da su gađali Anu Brnabić. Oni su gađali instituciju koja predstavlja sve građane Srbije. Pa i građane koji su za njih glasali. A i građane koji su za njih glasali. Oni su bacali toalet papir prema grbu Republike Srbije, prema zastavi Republike Srbije. Oni su bacali toalet papir na Republiku Srbiju. Jer je to Narodna skupština Republike Srbije. A zašto su to radili? Pa zato što ne znaju procedure u Skupštini Srbije ili poslovnik, zašto su lenji, zašto neće sede, zašto neće se prijave da govore. Oni tvrde da im Ana Brnabić nije dozvolila, jer nije htjela da otvori raspravu. Oni su propustili, prvo nisu tri dana se odazivali na konsultacije. Da vam kažem, uvek je izbor potpredsednika Skupštine Srbije tehničko pitanje, jer je stvar dogovora svih poslaničkih grupa. Jer ona skupštinska većina, koja je jasno definisana, uvek poziva opoziciju da učestvuje i participira kroz potpredsednička mesta. Tako je bilo i prošli put, mislim da je
bio Pavle Grbović i Borko Stefanović, recimo potpredsednic, u ovom mandatu koji je bio iza nas, 22. 24. A da sad smo, sad mislim da je jedna od Nestorović, odnosno mi, Glas iz naroda, ne moguće da ih razlikujem, je prihvatila jedna, nije prihvatila da dobije, ima potpredsednik, a ovi nisu hteli ni da dođu, Đilasovi. I ovi Miloša, Francuza, Jovanovića, Nada, nisu hteli ni da dođu na konsultacije. Znači oni ne učestvuju uopšte u pripremi te tačke. Nisu fizički prisutni kad se bira predsednik parlamenta. Kasne za nastavak sednice. Ne prijavljuju se i onda kažu nama se ne dozvolja da govorimo. Pri tome, mislim da je ostalo posle toga još 4 tačke, ozbiljne tačke. Biraju se predstavnici Narodne skupštine u nekim odborima, savetima, komisijama, radnim telima, predstavničkim misijama, odnosno onim telima koje predstavljaju našu državu u određenim evropskim institucijama, odnosno gde se vodi, da kažem, nivo parlamentarne diplomatije. Mogli su se jave po tim tačkama, ljudi, oni su tu, niko ne predaje spisa govornika. Ana Brnović više puta poziva, imate to snimak, poziva narodne poslanike da li se neko javlja za reč. Niko se ne javlja za reč. Oni dotle gađaju predmetima zaposlene, gađaju institucije, odnosno grb Republike Srbije, gađaju predsednika Narodne skupštine koji predstavlja sve građane ove države. Gađaju policajce, guraju policajce. Prethodno su imali guranje, pokušaj fizičkog nasrtaja. Miki Aleksić, Borislav Boran Novaković, fizički nasrtali na policajce. Ja mislim da je Ćutano 27 puta silazio dole, gore, zaletao se, niko živ ne zna. U 3 dana. Čovjek ne može da sedi, niko ne može pohvata gde treba da sedi. I 27 puta je ulazio u prostor koji nije predviđen za rad narodnih poslanika, nego da dođe do fizičkog kontakta sa nekim drugim, da bi izazvao incident. Ali onda postavljaju pitanje zašto je tu obezbeđenje, ali sve vreme traju najgore uvrede na račun oni koji misle drugačije. Ne samo u njihovim govorima, to smo već, da kažem, više manje navikli, da oni pre svega napadaju Aleksandra Vučića, njegovu porodicu, iznosili najgnusnije opet optužbe, klevete i uvrede na račun i predsednika države, i njegovog brata, i njihove dece, po ko zna koji put. I to je Dragan Đilas predvodio. Milijarder je pričao o duksevima i o školarini. Čovjek koji je uzeo 619 miliona evra po sopstvenom priznanju, zaradio. Baš kad je bio na vlasti. On govori koliko vredi ili košta nečiji duks. Baš je on je pozvan da nam ispriča koliko vredi nečiji duks. Pa to je kolaps svih moralnih i vrednostnih načela kada vam Dragan Đilas vrši moralne propovedi. I jasno se vidio da je on motor i apsolutno onaj koji ima daljinski upravljač i to sve pokreće. Sve njih. Bukvalno sve njih i ove koje fizički provode nasilje, ali on je generator. Ali imate nekog Parandilovića, Bog otac nije čuo za njega, bio neki monarhista, četnik, sad je tamo sa Đilasom, levi liberali, šta su oni, socijaldemokrate, Kosovo nezavisno, Srebrenica, genocid, a inače došao iz nekog pročetničko-monarhističkog pokreta ranije, sad se naravno prepodobio, sad je za evropske rezolucije Evropskog parlamenta protiv države Srbije, da se prizna Kosovo, da se uvedu sankcije Rusiji. Taj imam, taj nebitan, ali u ovom trenutku bitan u smislu da se pokaže kako se oni ophode prema institucijama, Parandilović sve vreme na najgori način psuje Anu Brnović nakon izbora, a u svom govoru, mislim da imate, nadam se da imate taj snimak, imamo, vređa i pustit ćemo profesora Radenovića, koji je za njega institucija, profesor Radenović. E sad ćemo tu samo da zastanemo za trenutak kako bi gledalci mogli da vide o čemu govorite. Kako izgleda kada je propustio roditeljsko vaspitanje. Evo, zamolio bih režiju da pogledamo taj snimak. Nisam te ništa pitao. Meni, ali neću iz principa. Stari, nisam te ništa pitao. Reč nisam da čuo odatle. I da ti sediš tu kao mapetovac i određuješ ko će ovde da priča, a ko neće da priča. I ko će da dobije reč, a ko neće da dobije reč. Kako ovo prokomentarisati? Dakle, a nisu ga majka i otac dobro vaspitali, pre svega. Sram da ga bude. Može otac da mu bude. Profesor Radenović. I da, on određuje ko će da dobije reč, pošto je predsedavajući u parlamentu. Ali vidite kako se on obraća, kojim je to tonom. Na ti.
čoveku koji je za njega doktor, profesor, akademik. Jedan institucija. Od najpriznatijih naučnika trenutno na svetu. Dakle, čovjek zahvaljujući živih naučnika. Najcitiraniji. Tu spora nema. Matematičan. Čovjek zbog kojeg naše visokoškolske ustanove se rangiraju uopšte između ostalog. Na najprestižnijim rang listama što se tiče visokoškolskih ustanova, odnosno univerzitete i fakultete. Ali ono što je... Ponavljam, to su sekvence sveukupne atmosfere u kojoj je rađen. I ovaj scenariju, kao da je pisao Albin Kurti ili oni koji ne vole Srbije. Ali onda na društvenim mrežama ovog Parandilovića nazivaju mladim lavom opozicije. To lav, pa to je hijena, kako bi vam rekao. Lav ima dostojanstvo. Lav je kralj životinja. Lav je, kad ga vidite, on izaziva respekt i poštovanje. Ovo hijene ovako se ponaše. Izvinjam se hijenom. Kako može ovako pričati? Pa to, da se niko ne naljuti, ne smijem kažem na pijace, što je pijaca institucija za ovo gospodin. Gospodin. Ne znam da li je drugi ili gospodin sad. Pošto je, kažem, bio nekad monarhista, a sad je neki tamo levi, zeleno-levi, liberal. Oni ne znaju ni šta su ljudi. Oni ne znaju, jedni su za crkvu, jedni su da se uhapsi patrijarh, svi su da se Vučić ubije. Jedni su da idemo u Prizren, a drugi da se Kosovo prizna, a na kraju će biti kako im stranci kažu. Ovi njihovi patroni u kojima smo Šider, Roti, Šenak i ostali, kojim je Toni Picule, kako im se zove, svi živopisni likovi, svi ljubitelji Srbije i Srpstva, svi koji nam najlepše žele, pa to su im pokrovitelji. E te isti koji pljuju i bacaju predmete i toalet papir na grb Srbije i predsednika Skupštine Srbije kao predstavnika najvažnije institucije, zakonodavnog tela Srbije, ali zato stoje mirno kad je u pitanju Evropski parlament, koji donosi rezolucije, ne jednu, nego mnogi rezolucije protiv naše države i protiv našeg naroda. Pa što tamo ne bacate WC papir? Pa što tamo ne idete da uzimate rolne WC papira? A da li je to krađa u smislu krivično-pravne odgovornosti? Neko ostane otvoreno pitanje. S moralne tačke, apsolutno krađa. Samo što su toliko degradirali, što je rekao danas predsednik Republike, ranije su krali slike i fotelje, kad su spaljivali Narodnu skupštinu, a sad su pali, odnosno sveli se na to da kradu toalet papir. Ali ko je kriv za stvaranje te atmosfere linča u društvu? Dakle, došli smo u situaciju da u javnom diskursu ovakav verbalni napad na bilo koga, ponajviše na jednog od najpoznatijih svetskih naučnika današnjice, se podržava. Kao nešto što je poželjno. Pronalazi se opravdanje za fizički napad na političke neistomišljenike. Govorimo o napadu na aktivistkinje Srpske napredne stranke. Pronalazi se opravdanje za to kada nasrnete na aktivistu druge stranke, evo konkretno na aktivistkinje Srpske napredne stranke, ili njih dozvoljeno tući. Nalazi se opravdanje kada ne dozvolite aktivistima jedne stranke da idu u legalnu, legitimnu kampanju da obilaze svoje članove. I da pričaju sa građanima. Jer neko sebi daje za pravo da to da radi. Oni na društvenim mrežama imaju takozvane izazove. Uhvati aktivistu SNS-a, otprilike snimaj ga i linčuj ga. A ne daj Bože da nekome od njih fali jedna dlaka sa glave. A tada ćete čuti da su to SNS batinaši. Znači, kada oni treba da tuku, maltretiraju najčešće žene ili starije ljude, koji su članovi moje stranke, naše stranke, tada je to junaštvo, tada je to nešto što je poželjno, što je tako demokratski, što je duh građanskog društva. A kada bi im, ne daj Bože, neko nešto uzvratio, onda su oni žrtve. Onda su oni izloženi, ne znam kakvom teroru. Pa oni kažu da su žrtve i kažu da ovako to se podražava vlast, u stvari. Ana Brnabić kad izašla, prvo što je rekla za... sa mesta predsedavajućeg, sa mesta predsednika Narodne skupštine, a je to je govorila i više puta u diskusiji, da pruža ruku prema svima i da je parlament mesto gde svi mi, evo i počeš od moje stranke, od naše liste, moramo da dovedemo spuštanje tenzije u društvu. I nije problem da se diskutuje. Ma nije problem da kažete da se ne slažete i da kritikujete i da iznosite argumentaciju kojom potkrepljujete navode da, ne znam, naša politika ne valja ili nije bila dovoljno uspešna. Pa to jeste posao opozicije.
Naša je da demantujemo ili da damo kontrargumentaciju, odnosno da govorimo u kontekstu rezultata koji smo ostvarili i zbog čega mislimo da smo dobili poverenje građana. Ali problem kada neko govori predsedavajućem, ti da ćutiš, ti si mapetovac, ti si bita, tebe ćemo prebiti, ti si ovo, onda naravno ne mogu iz poštovanja i prema vašim gledalcima i dostojanstva vaše televizijske kuće da govorim šta oni sve govori, što se ne čuje, što nije u etru, što nije, da kažem rečeno, dok je mikrofon uključen, koje su mnogo, mnogo, mnogo gore i teže stvari. Izgovore, prosto ne očekujete da to čujete od ljudi koji treba predstavljaju građane Srbije. Birani su predstavljaju građane Srbije. E, to je zaista jedno dno dna koje smo, nažalost, doživjeli, ali da probam da sad to sublimiram. Mi moramo da nađemo snage da se vrati politički dijalog u parlamentu, odnosno u Narodnoj skupštini Srbije. To je mesto gde treba se sučele i različite ideje, program i konkurencija. I to je više nego jasno. Sloboda govora. To je poenta parlamenta. To je više nego jasno. Ali se najavljaju izlazak na ulice. Dakle, najavljaju se to da ukoliko ne budu ispunjeni njihovi nedavno obelodanjeni zahtevi, dakle, da će biti, da neće dozvoliti građanima da izađu na nove izbore, da će pozvati ljude na ulice. Koji zahtevi? Pa tražili su vanredne parlamentarne izbore, vanredne beogradske izbore, dobili su. Tražili su da se ide ponovno izbore, odnosno nove izbore u Beogradu, dobili su. Tražili su najkasniji datum, pa dobili su. Mogu da izvrše uvid u birački spisak, mogu stalno da izvrše. Kakvo nadtelo koje kontroliše birački spisak? Pa postoje ministarstvo i postoje Republička izborna komisija. Gde vi učestvujete? Ana je juče iznela podatak, 150.000, pazite, 150.000 ljudi je učestvovalo u kontroli izbornog procesa glasanja 17. decembra 2023. Od toga je lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, dala 11% od tog ukupnog broja 150.000. Znači, sve ostalo su davali druge stranke. Tako vam je i u Republičkoj izbornoj komisiji, u opštinskim i gradskim izbornim komisijama, tako vam je u svakom biračkom odboru, na svakom biračkom mestu. Apsolutna kontrola. Plus međunarodni predstavnici, međunarodni kontrolori, supervizori, nadkontrolori, kako god. Ja sad to naravno pojednostavljujem, odnosno dozvolite mi i banalizujem da bi apostrofirao ili akcentovao prisustvo i međunarodnih posmatrača na izborima. Pa stvarno, ne znam šta više treba da uradimo da ti izbori budu transparentni. Ali i tu smo spremni da razgovaramo o svim stvarima koje mogu da unaprede da nam izbori budu još demokratski, još transparentniji, da svi učesnici budu zadovoljni. Nije problem da o tome pričam. Ali ne možete postavljati to kao ultimatum da bi učestvovali na izborima. Koje ste tražili? Ponavljam, koje ste tražili? E sada, ono što nećemo svakako pristati, bar što se tiče SNS-a, bar što se tiče mene, da nam odredite ko će nama da bude nosilac liste ili ko nam je na listi. Dajte da nam vi napravite listu da mi ne idemo ni na izbore, nego vi nam napravite listu. Najbolje je da mi ni ne učestvujemo na izborima. Sad ste vi nama da zabranite ko sme nama da bude nosilac liste. Pa mi se ne stidimo Aleksandra Vučića, ni se on nas stidi. Stavite vi ime Dragana Đilasa, nemamo problem nikakav. Stavite njegovo ime u listu, stavite ga da je prvi na listi. Nemam nikakav problem. Mi nemamo problem s tim. Kao što vam je nekada Tadić, Boris vodio sve liste. I bili ste apsolutno iza njegovog imena kandidovani na svim izborima. 8., 12. Pa tad nije to bio problem. Što vas smeta ili šta vas briga ako mi hoćemo da Aleksandar Vučić bude nosilac naše liste? To je naše pravo. I to je zakonom dozvoljeno i ustavom garantovano. Da, ali kažu da ne mogu da pobede ako ima Aleksandra Vučića na nosilac liste. Ali recite mi... To je već istina. To je već istina. Sad pričamo o političkom realnom stanju. I tu argumentaciju razumijem u smislu da to pravi frustriranost kod njih. Ali to nije argument zašto mi ne smemo ili moramo biti uslovljeni da ne smemo da idemo zajedno sa Aleksandrom Vučićem na izbore. Jasno. To je već pitanje za njihovu organizaciju, za njihovu politiku. Pri tome, imate jedan
par excellence paradoks kada o tome pričamo. Oni govore o Aleksandru Vučiću da je najgori, najgluplji, najkorumpiraniji, najlošiji, da ga svi mrze, da ima ovakva usta, ovakve oči, ne znam već sve, koje daju obskurne ocene. Pa da treba se radujete onda kad je takav neko ko je manjkav i nedostojan, kako govorite, nepomenik, nosilac liste vašeg glavnog političkog konkurenta. Pa to je za poželeti, a ne da zahtevate da to ne može da se desi. Pa ako je on najgori, ako je najomraženiji, ako je najnevoljeniji, pa valjda treba da vas raduje da on bude na listi koja vam je najveća politička konkurencija. Treba da vas to ohrabri i da vas stimuliša da vi budete još bolji, ali vidite da imate šansu da pobedite. Kada smo kod predsjednika Vučića, evo samo da, pošto se bližimo kraju emisije, ne želim to da propustim. Dakle, predsjednik Vučić se nalazi u Briselu na prvom globalnom samitu o nuklearnoj energiji i tamo se između ostalih susreo, razgovarao, ali što se u medijima daje vidjeti, najsrdačnije pozdravio sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom i sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Kako bih rekao, svetlosnim godinama daleko od onih tvrdnji opozicije da je Evropa izolovala Vučića posle posljednjih izbora. Pa ne samo su imali, sinoć imao večeru sa Orbanom, Viktorom. Da, rekao sam između ostalih. Pa... Bio je sa Plenkovićem, sa Dekrom, premijerom Belgije. Verovatno ću nekako, mislim da ima sastanak sa jednim od potpredsjednika Evropske komisije u toku dana. Tako da je imao čitav niz susreta, kako se obično kaže, na marginama ovog glavnog događaja. Svakako da je razgovor sa Macronom i sa Ursulom od velikog značaja po svim pitanjima, pa i po pitanjima koje su najosjetljivije ili najteža, najizazovnija za nas, pre sve govorimo o pitanju Bosne i Hercegovine, ali i celog regiona Zapadnog Balkana, kako se to danas definiše. I dobra naznaka ili dobar znak je da se očekuje uskoro novi susret predsjednika Srbije sa predsjednikom Francuske, koliko sam razumeo, u Parizu. I naravno prilika da opet, da kažem, i učvršćujemo te srpsko-francuske odnose, ali sa čovjekom koji je jedan od najznačajnijih, da kažem, donosilaca odluka na evropskom kontinentu svakako. Razgovaramo o svim pitanjima koje su od vitalnih interesa za Republiku Srbiju i za naš narod. To je uvek dobra prilika da možete iznesete neku svoju argumentaciju i da bar za nijansu popravljate svoju poziciju. Kad kažem poziciju, ne mislim ličnu poziciju, nego poziciju Srbije po onim pitanjima koje su najteža, a to je svakako, ponovit ću, a neću ništa novo reći, pitanje Kosova i Metohije. Jasno. Evo, i bavio se ozbiljnim temama, koliko sam razumeo, pitanje energetike, pitanje proizvodnje električne energije, nešto što sve u Evropi brine, da narodi, da države koje to ne razumeju, verovatno prave istorijsku grešku da će promašiti one raskrsnice koje treba da vas vode u pravom smeru. Da nije pitanje danas da li imate dovoljno električne energije, nego da li ćete sutra imati, da Srbija mora da razume da današnja potrošnja je jedna, da sutrašnja potrošnja će biti još veća, zato što se nastavlja reindustrializacija Srbije, zato što pre svega Srbija će da još više ulaže u nove komunikacijone tehnologije, informacijone tehnologije, u razvoj veštačke inteligencije. A svi ti sistemi, cela ta, da kažem, privreda, je još veći potrošač električne energije nego neke, možda da kažem, klasične privredne grane. Što će za nas predstavljati izazov. Naravno, pitanje zaštite životne sredine, pitanje promjene izvora energije i da li je to odlazak, odnosno iskorišćenje, prestanak ili smanjenje korišćenja onih fosilnih, da kažem, energenata poput uglja ili, ne znam, nafte i prelazak na čistije. Shvatio sam iz onoga što je predsjednik Vučić, da kažem, podelio sa građanima Srbije na prilikom ovog kraćeg obraćanja medijima, da je nuklearna energija apsolutno najpoželjnija, najdominantnija. Da li ćemo mi moći to da sebi priuštimo i da budemo tu aktivni učesnici, vidjet ćemo, bilo bi veoma značajno. Nažalost, i tu smo promašili. Mislim da je Aleksandar se na trenutak osvrnuo na one događaje krajem 60. i početkom 70. kada smo napravili ili propustili određenu šansu da dalje razvijamo taj program i da možda obezbedimo sebi sigurniju ili bolju energetsku sigurnost.
A vidite, Slovenija nije bila baš naivna, pa je se opredelila da ima nuklearnu elektranu Krško. Govoreći predsednik... Slovenci su često znali da budu tu nešto pametniji od... da se niko ne naljuti od ostalih naroda Jugoslavije. Govoreći predsednik... A ga smatramo za zelenu i čistu državu, ali tako? Da. Govoreći predsednik sutra na televiziji prva, sigurno više o tome... Mnogo detaljnije svakako. Jasno, jasno. Na samom smo kraju emisije. Hoću samo još jedno pitanje da spitam. Kada smo kod izbora, kada će zvanično biti obelodanjen datum novih izbora i kada ćemo znati... Kada ćemo... Da, beogradskih. Što se tiče beogradskih, idemo 2. juna, to je dogovoreno, nema tu šta. To je poslednji datum kada, u skladu sa zakonom Republike Srbije, koja definiše lokalne izbore, mogu da se održe izbori u gradu Beogradu. A ostali lokalne izbore idu li zajedno sa beogradskim ili idu... Nemoguće da idu zajedno, zato što prvi datum od kad mogu da idu ostali lokalne izbore su 9. jun, pa negde do polovine avgusta. Znači, u tom periodu će biti i opet u skladu sa zakonom kada predsednik Narodne skupštine raspiše. Znači, ostali lokalni izbori, mislim 85-6 jedinica lokalnih samouprava, nije moglo da se sinhronizuje u smislu datuma održavanja izbora sa gradskim izborima u Beogradu, jer prvi datum za nove izbore u Beogradu je bio 28. april, a poslednji datum je 2. jun. A za ostale lokalne samouprave koje će imati izbore, prvi datum je 9. jun, a poslednji je da li 11. avgust ili neki, da ne pogrešim, nije ni najbitnije. Znači, imat ćemo tokom leta ili junu, julu, možda i u avgustu izbore, vidjet ćemo kad predsednik naroda, kad se postigne politički dogovor. Kada ćemo znati ime mandatara? Pa ja mislim da ćemo znati u narednim danima, sada nakon konstituisanja skupštine u smislu organa Narodne skupštine. Ja verujem da će naša stranka imati ubrzo i sednicu glavnog odbora, predsedništva i da ćemo obavestiti predsednika Republike koga predlažemo za mandatara, koga predlažemo da mu predsednik države u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije, odnosno zakonom, dodeli mandat za sastav nove vlade i onda nas čeka na period formiranja vlade. Poslednji datum je 5. maja, verujem da ćemo svakako imati pre toga izbor vlade. Hvala gospodine Vučević, evo time ćemo završiti razgovor na odvojenom vremenu za gostovanje. Hvala vama na pozivu. Bio u Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.